vidite. Da vidimo prvo možete li da vidite sebe i svoju zemlju. Šta se događa? Pa onda da vidimo možete li da osmatrate druge zemlje i prostore koji utiču na vašu zemlju. Pa onda treće, da osmatrate ceo svet i da smatrate da sve utiče na vašu zemlju kakva je američka strategija i politika. Oni kažu šta god se desi bilo gde u svetu utiče na SAD. Kako? Tako, sve utiče. Zato što SAD nije SAD, nego je projektovana sila po celom svetu. To je jedna ekspandirana sila koja sad ima rupe po svetu. Te rupe prave im velike sile druge. Međutim, Rusija je bukvalno ostala posle Sovjetskog saveza na granici onoga što se zove nuklearna velesila. Ona jeste nuklearna velesila, ona je i kosmička velesila. Međutim, mora od danas, od ovih dana pa nadalje, od rata u Ukrajini, polako da počne da dokazuje šta je sve izgubila, a šta je sve dobila. To će biti sad jedan proces u kome će Rusija polako dokazivati. Ista stvar je sa Kinom, a izrastanje Indije, rekao sam, izrastao je na rivalstvu. Tu je Japan, velika kosmička sila. Tu Severna Koreja pokušava po svaku cenu da bude velesila. Razgovori Putina i Kim Jong-una. Trivialno posmatrano, oni pričaju da se bave pitanjem koliko ima viška municije Severna Koreja da pozove Rusiju ili da plati da kupi. Ma ne. Glavno pitanje je što im ponovo nije uspeo satelit. Severna Koreja ne može uspešno da ispali satelit. Znači, ne može da se ubaci u zonu vele sil. Sve ostale zemlje, svoje satelite, imaju stotine zemalja, imaju ispaljene satelite. Ali je to sve američka tehnologija. Ili ponegde kineska, ali uglavnom američka. Ali suština ispaljivanja vlastitog satelita, to je prava velesila, koja od nikog ništa nije pozajmila, koja je koristila licence, znanja, sva koja su postojala, samo da bi došla do potpuno vlastitog rešenja. A to vlastito rešenje se zove lansiranje u Karmanovu zonu veću od prve kosmičke brzine i stvaranje orbitalnog leta. Druga tačka je upravljanje orbitalnim letom. Upravljanje orbitalnim letom je neverovatna lepota tehnologije kojom se Zemlja plasira da može da ispali satelit koji neće da se zavrti tri puta i da padne.